Kimi, frontman sastava Kolaps, gost na talasima Time Machine Music TV-a. Kimi, evo, na vašim stranicama Facebooka, u onom objašnjenju istorijatu grupe, piše da svirate rock core, što je meni bilo prilično zanimljivo. To je jedan, uslovno rečeno, termin koji spontano je došao od vas. Da li to predstavlja zapravo kombinaciju nekog, ajde, standardizovanijeg roka i hardkora ili je čisto to neka vaša krilatica? Zapravo jeste tako, upravo ste se sjajno rekli. Mi smo krenuli, odnosno ja sam sa idejom na početku krenuo kao da to bude neki hardkor čist. Međutim, kako sam upoznao ove ljude, zavolao sam muziku zaista, onako skroz, apsolutno. I onda jednostavno nismo više želi da se ograničavamo, pogotovo zato što mislim da granice apsolutno nisu potrebne među ljudima koji se bave muzikom, pogotovo u ovom trenutku kada je rock'n'roll u najvećoj krizi ikada. Jednostavno, tolika je dobra energija bila na samim probama, tako da u jednom trenutku čak nije ni postojalo gde da se svira, koliko je bilo teško. Probe su nam bile kao svirka i toliko smo eksperimentisali da smo svirali bukvalno sve, od funka, rock'n'rolla, heavy metala, hardcora, punka, praktično sve u stvari što sam voleo i što volim i sve što oni vole, smo uzeli kao, hajde da sviramo sve što volimo. I svako je dao nešto svoje i to je jedan onako crossover muzički, apsolutno svega što poštujem u svetu muzike i mi smo to onako nazvali rock'n'core, čisto da se ne bismo ograničili na neki ovaj žanr, a rock and roll je ipak nešto što zaista najviše poštujemo, a negde hardcore je neka moja onako unutrašnja najveća ljubav, tako da ta dva spajaju se u rock and core. Kad si rekao da je rock and roll najveća kriza ikad, da li to misliš na teritoriju Srbije, regiona ili generalno u celom svetu? Koliko pratim, vidim da je u celom svetu onako prilično teško stanje i za bendove, da se bore sa jednim zlom koje je zahvatilo planetu moderne muzike, ne bih iskoristio drugi žanr, bar ne sada, nijedan drugi termin. Mada, eto, u svetu se nešto i dešava, postoje zaista džinovski festivali rock'n'roll muzike, kad kažem rock'n'roll, znači, apsolutno mislim na sve žanrove, do najtvrđeg metala i hardkora, negde se tamo nešto dešava. Ovde sistematski se rock'n'roll ubija već godinama, taj neki bunt je postojao od 90-ih, dok sam ja bio relativno onako već klinac, mogu reći, a i ostatak benda, sem Saleta, gitariste, koji se i tada borio. Nismo jednostavno nastavili tih 2000-ih koje su katastrofa za rock'n'roll. Negde mislim da je mnogo ljudi otišlo, traži neko bolje sutra. Znači, u celom svetu se oseti, ali na teritoriji Balkana, onako, u kontaktu sam sa ljudima iz Bosne, iz Hrvatske, jednostavno, ne postoje mesta gde se održavaju koncerti, ljudi se rasipaju, veliki je bes, nezdrava konkurencija vlada već dugo godina, jednostavno zbog nedostatka mesta na kojima se svira. Umesto da smo se ujedinili, napravila se jedna zaista nezdrava konkurencija koja je razjedinila ljude. Sva sreća, evo, u poslednjih jednu godinu dana moram priznati da osetim blago poboljšanje i da srećem neke ljude koje nisam viđao po 10 godina, koji se vraćaju u muziku, ljudi se skupljaju, ponovo se to neko žarište koje je bilo onako blago je tinjalo, kao da se malo razbuktava, jednostavno ljudima je dosta i negde verujem u rock'n'roll i ne bih da odustanem od ove priče kao ni vi, kao ni gledaoci inače koji prate sve ovo, tako da mislim da negde vredi se ipak boriti. Evo, ako za druga strana računara i za rock'n'roll u kanđama interneta, neko od naših izdanja, pitanja su sledeća. Da li si sve stilove sublimirao u jedan ili ih parcijalno odvojaš? Trudim se, ali ako je već pitanje za mene, da ih sublimiram u jedan, kako ste to rekli. Mada ne razmišljamo onako baš o tome striktno kada pravimo. Jednostavno neka pesma ispadne kao što je taj Scott sa drugog albuma. Onako dosta je funky i vuče na neki old school hardcore rap. Neki crossover koji je onako nama izašao i sviramo funky. To je nama lično na funky. Drugim ljudima zvuči apsolutno drugačije. Tako da u tom trenutku stvaranja to nama zvuči kao jedan stil, međutim kad ga neko posluša kaže, super, napravili ste, ne znam, to i to. Mi smo imali uopšte na pameti tada taj trenutak. Tako da zaista smo onako apsolutno rasterećeni kada se bavimo muzikom, ali mora biti u sklopu rock'n'rolla. Kaži mi koliko koristite računare za snimanje i uopšte u produkciji? Pa, za produkciju našu zadužen je gitarista Aleksandar Bojanić, Sale, znači lead gitar i jedina gitara
kod nas u bendu. Kod njega sam od početka praktično sam sve naučio u muzici kod njega. Znači, krenuo sam sa nekim dosta onako bezičnim osnovama. Moram priznati da mi on zaista pokazao mnoge stvari. Zbog njega sam negde tu gde jesam što se tiče muzike. On ima Positive Family Studio, to je moja druga kuća. Praktično smo tamo non stop. Kad nisam na poslu ili u stvari u svakom drugom trenutku sam tamo. Tako da pokušavamo, snimamo zaista na sve moguće načine i eksperimentišemo. Zaista volimo staru tehnologiju, onako, bez obzira što smo neka kao, vodimo se kao mlađa generacija, negde ovaj, taj stari zvuk rock'n'rolla nas ipak više mi je bliži srcu nego na primjer, novija tehnologija gde dosta gitare zvuče plastično. Bez obzira da slušam zaista i to, baziramo se na sve proučavam, ali negde ta AC/DC gitara je ipak meni nešto najdraže, što se nadam se i osjeti u našoj muzici gde preferiramo taj malo stariji zvuk rock'n'rolla. Ok, onda na moje pitanje uvek koje je prvo među velikim gitaristima, velikim muzičima, analogno kontra digitalno, ti si već dao odgovor. Apsolutno, da. Ok, ajmo ovako, YouTube, Kotran živa svirka i kako koristiš YouTube, da li koristiš YouTube i kako to što se dešava na YouTube-u promovaš kroz živu svirku, šta ti je bitnije? Fantastično pitanje, usresređeno tačno tamo gde treba. Često se postavljaju ovo pitanje, neću sada da širim, ali se ne formulišu na dobar način. YouTube je sjajna stvar, bez obzira na sve, koliko je kriv za neke stvari, toliko u ovom trenutku može biti apsolutno koristan. Druga stvar je što mlade generacije, kad kažem mlade generacije, nadam se da mi niko neće zameriti, ali apsolutno je tako, ga ne koriste apsolutno na pravi način. Kako ja koristim, ne zato što sam nešto previše pametan, baš zato što nisam, zaista sam jedan onako pevač koji je krenuo od apsolutnog minus milijardu, što bih rekao. Imao sam pomoć, išao sam kod nekih ljudi koji su mi zaista pomogli da savladam neke tehnike. Ljudi, koristite YouTube, slušajte bendove koje volite, gledajte u mom slučaju pevača na koje želite da zvučite, učite od njih, verujte mi, slušanjem se neke barijere mogu sigurno pokrenuti, ideje, slušajte kako razmišljaju. Na YouTube-u se mogu mnoge stvari naučiti ako se ne traći vreme. Nažalost, otuđuje ljude, to jeste sigurno tako, mnogi će ostati kod kuće i gledati Metallica koncert na YouTube-u, a neće platiti kartu, okay. Apsolutno se s tim slažem, ali hajde da pričamo o dobrim stvarima. Promocija pod jedan, znači pričamo o tome digitalno, jednostavno, bend poput nas, u ovim trenucima kada svaki drugi dan ja čujem po dva prijatelja iz rock'n'roll sveta da će napustiti ovu zemlju, to su moja dva čovjeka manje na koncertima. Jednostavno, ljudi koji iole imaju mozga neće da trpe torturu i masovno odlaze. Sad postoji ta neka žarišta koja kažem, poštujem jedne i druge, nažalost svako bira svoj put, ali ako ste ovde naučite da se borite, YouTube je jedno od oružja svakako. Prvenstveno. Okay. Samo mi kaži još jednu stvar, kratko, društvene mreže kontra štampani mediji. To je dosta teško pitanje, pokušat ću što kraće. Na elektronskim medijima sam, naravno, moraš poštovati to ako hoćeš da te ima, ako hoćeš da se baviš ovim. Ja sve pričam kroz jedan vid borbe. Dobro. Naravno, tu moraš da postojiš ako hoćeš da se boriš. Da li je to nužno zlo ili nije, nećemo to dovoditi u pitanje, 21. vek je, hajde da s njima pozabavimo. Ekstremno mi je žao što ne postoje časopisi, neverovatno mi je žao što ne postoje fanzini, ja sam to, ta generacija koja je još malo uspjela da zahvati kupovanje diskova i fanzina, još uvijek ih čuvam nekom tamo tavanu i rado odem i prilistam ih, jer jednostavno držati rock'n'roll u ruci je apsolutno nezamenljivo sa ovim danas. Hvala Kim. Hvala ti mnogo na ovom intervju, želim ti sve najbolje tebi i tvom bendu, sjajno svirate i sjajna muzika, zaista. Hvala na lepim rečima, hvala na pozivu, hvala što se borite zajedno sa nama i rock'n'roll. To je to, Bane. Hvala i puno uspeha u daljem radu.